Ni TV dueli nisu što su nekad bili, pre svega zato što ih nema, a onda i kad ih ima, onog glavnog nema. Tako da sve više podsjeća na derbi začelja ili druge lige. Ipak, rukovodeći se onom daj šta daš, evo od večeras uvodimo novu stalnu povremenu rubriku Duel nedelje! Pregled prošlonedeljnih duela krećemo sa takmičarima koji su ovu disciplinu podigli na najviši nivo. Preciznije, spustili su je na najniži nivo. U ovom duelu, u levom uglu ekrana, imamo mladu nadu naprednjaka, Nevenu Đurić. Ona je više puta pokazala da je za duele talentovana kostruja, kao i da, jako bi neko rekao da spada u pero laku kategoriju, za slušanje je, boga mi, super teška. Na mestu njenog izazivača, u desnom uglu, iz Narodne stranke, stiže nam Stefan Jovanović. Nismo čuli za njega, ima i naočari, dakle, plašim se, gotov je. O kakvim platama da govorimo u vaše vreme kad ste pola miliona ljudi ostavili bez posla, bez parčeta hleba? Vi i vaš režim, vi i bivši režim. Pa znate koliko sam ja imao godina kada je taj režim bio? Znam isto prilike slično koliko ja, ali vi tu politiku sledite. Pa zašto ja sledim tu politiku? Ja vam kažem šta je poskupilo, vi se vraćate na neki bivši režim. To da nam sutradan pola miliona ljudi ostane bez posla. Pa nije to politika. Pa nije, politika je kako će ljudi da uzmu ujutro. Za to se ljudi opredeljuju. Imamo još dva minuta do kraja, molim vas da mi samo kratko odgovorite na pitanja. Oni razmišljaju kako će svom detetu sutra da kupe taj hleba, mleko, meso, sve to što je poskupilo skoro 50%. Pa kako lažem? Pa ljudi imaju oči, vide da u prodavnicama nema mleka, nego da se sad kupuje neko poljsko mleko. Uskoro neće biti mesa. Poskupilo je meso... Delujte kao da ste baš jutro spili mleko. Pa junetina je... A molim vas, molim vas da sad ovaj razgovor... Pa zadržite malo nivo dostojanstva. Imamo kratko vremena, moram još nešto da se pitam. Poštovanja prema gledalcima. Pa, boga mi, mladi Jovanović se nije dao. Izdržao je sve nalete rivalke, umeo je da je uzvrati, kontranapad mlekom, pa na prvi pogled deluje da će se ovde o pobedniku odlučivati na poene, političke poene. Pa tumačim na način da će Aleksandar Vučić kao i uvek i svuda i pred svima zastupati isključivo interese Srbije i voditi našu srpsku politiku. Dakle, zapravo je, zahvaljujući Aleksandru Vučiću, vraćen ugled Srbije. Dakle, Aleksandar Vučić i sam rekao da je poslao bezbroj pislama, poslaće i to bezbroj jedno, što je izuzetno dobro i što je rezultat odgovorne i ozbiljne politike kakvu vodi Aleksandar Vučić. O zajednici srpskih opština ne bismo govorili da nije bilo Aleksandra Vučića. Kakve će interese zastupati predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, da privuče što veći broj investicija, jer to znači nova radna mesta, zahvaljujući Aleksandru Vučiću. To je ono što je suština i smisao politike Aleksandra Vučića. Rekla sam već da su i tekako veliki, ali zahvaljujući lideru kakav je Aleksandar Vučić, dakle, vi imate jednu ozbiljnu i odgovornu, pre svega mudru, politiku predsjednika Aleksandra Vučića. I kakva serija 10 Vučića u glavu za manje od 15 minuta. Mlada Nevena sipa Vučića brzinom Vučića koji sipa istinu brzinom munje. Da, dobro ste čuli. I ovo što sam rekao ima smisla. Gospodine Jovanoviću, ostanite na podu, bezbednije je. Šta vam treba da vas još izvučića? Prelazimo na drugu borbu večeri. Nakon političara u ring ulaze analitičari. Ne menjajte kanal. Ne brinite, nije Đorđe Vukadinović u šorcu i bez majice. Nije ni Nebojša Krstić u rvačkom čikovu i nije Ljilja Smajlović. Dva analitičara, četiri imena. Dejan Vuk protiv Naima Lea. Leoa protiv Beširija. Srbija može da odluči da prekine evropske integracije, niko je ne sprečava u tome. Ali Srbija onda mora da računa na to da će ozbiljno 100.000 ljudi sigurno izgubiti posao zbog toga, ukoliko bi se suspendovao SSP ugovor sa Evropskom unijom. Kako vi znate da će izgubiti 100.000 ljudi? Dakle, 75% svega što privrednice proizvedu idu u Evropsku uniju. Ma izvinite, kako vi znate zašto plašite građane? Zašto plašite građane Srbije? Dozvolite, dakle, ako mogu da završim. 75% naših privrednika... Vi ste napravili tri faula, gospodine Beširi. Gospodine Stanković, ja vas nisam prekidao. Ma neću da vas pustim. To na svoje vikendice. Pre ili kasnije ćeš mi platiti za ovo za Miloševićevu retoriku. Kako to mislite? Pa tako lepo. Što ja nisam ovdje došao, slušam trećerazrednu interpretaciju onoga što slušam od evropskih birokrata. Slušaj, šta ću vam platiti? Mene zanima. Polako, polako. Ajmo, polako, molim vas. Ajde da se vratimo. Citat stručne analize Dejana V. Stankovića. Šta slušaj bre, ćuti bre, šta je bilo bre, spusti ruke dole, šta me gledaš, ajde izađi napolje bre, ima da mi platiš. Kraj citata. I upravo smo uživo vidjeli kako se Dejan Vuk pretvara u Dejana Vukodlaka Stankovića. Auuu!
tako reći, pun mu je mesec bez širija. A Dejan Vukodlak, kad ga uvati taj nalet analize, on ne može da prekine dok potpuno ne iskida temu, razumite? Gospodine Stanković, dakle, da ste vi analitičar i ole, kako se zove, kredibilan, vi biste možda imali nešto iza sebe. Ti ću da mi kažeš ko je kredibilan. Dakle, pa ja ću vam kažem. Ti ću da mi kažeš. Polako, molim vas, ajde se vratimo na temu. To što ste vi režimski analitičar, to nema nikakve veze sa mnom. A šta si ti? Dakle, ja sam politikolog. Drago mi da smo se upoznali. A šta si ti? Gospodine Stankoviću, ako ja mogu da nastavim govore. Ti si trećerazredna investicija tvojih donatora. Koji donatora? Pa ja pogledam na sajtu koji su ti donatori. Pa imate, izvolite na sajtu, šta je? Ko su vaši donatori? Nemam. Gde vi radite, gospodine Stanković? Ja radim tamo gde ja radim. Pa kažete nam gde radite. Dobro, a možemo se vratiti na temu. Pa predstavljeni ste kao analitičar, pa vas pitam gde radite. Pa šta radim? Radim na univerzitetu u Beogradu, gde vi nećete nikad raditi. Dobro, ajde da ne sledimo. Mi se važno predstavljate. Odakle vam to da neću nikad raditi na fakultetu? Pa vi nikad nećete raditi. Nemate kapacitete. Gospodo. Jeste završili sa uredom? Gospodo, ajmo da se vratimo, ajmo da izađemo iz ličnog, ajde da se vratimo na temu. Vi ste bili na vašoj vikendice. Može pitanje da bih ja odgovorio ili ću nastaviti za... Vi ste počeli s provokacijom na... Da se derete na svoj vikendice, ja to mogu da vam kažem. Nemam vikendicu. Ovo je malo tužno zvučalo na kraju. Nemam vikendicu. Parafraza konstrakte, nemam knjižicu, samo tužna. I ova nervoza gospodina Stankovića verovatno je vapa i nemoći. I kad pogledaš, stvarno nije fair. Hombre, čovek analiziraju vamo, analiziraju namo, potvrđuju mudru politiku vlasti s osvrtom na a šta su oni bivši, i dođe vikend, a ti umjesto u Slankaman ili u Grocku, opet kod cara Pelimarića. I kad čuvaš to u sebi, kad trpiš, kad ti se nagomila, normalno da ćeš da eksplodiraš zbog nekog beširija. A posle uličarskog ponašanja Dejana Vuka Stankovića prelazimo bukvalno na ulicu, gde je tokom protekle nedelje bio još jedan duel. Da stvar bude zanimljivija, i ovde imamo jednog analitičara, i to našeg, Dražu Petrovića, čiju izjavu je prekinuo neki lik iz desničarske organizacije Narodne patrole, specijalizovane za jurenje migranata, teranje geva, a odnedavno i presretanje novinara na ulici. Prvo je to jedan od glavnih argumenata. Da, o, dobro. Za danas pozdrav iz Narodnih patrola. Znači, ne smete da pričate neke stvari za nas, a da nas ne pitate za mišljenje. Stop, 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 čekajte, stani bre. Zaista ne možemo da tolerišemo ovako upadanje u program, to nema smisla bre. I ovo patrolđijama nije prvi put. Oni se valjda i zovu patrole, jer patroliraju gradom u potrazi za ekipom N1. I čim vide N1, uleću u program u očajničkoj želji da se pojave na televiziji. Pa, što se mene tiče, zašto da ne? Ovakvi mladi ljudi i treba da se pojavljuju na televiziji, pa čak i kada nas apsolutno ne zanima šta imaju da kažu. I zato pojava može, ali audio prikladan. Ne možete, sad smo uživo u programu. To ste možda pogrešili. Kolega, prijatelju. E, sad je lepo. Priznajem, prvi smo kukali za TV duelima, ali sad kad ovo vidimo, možda nam i nisu baš toliko potrebni.